I ove godine, kao i prethodnih duže od 7 decenija, na prvomajsko jutro, budilica za Čačane. Prva budilica u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Abrašević održana je 1953. godine, kada su građani uz vožnju fijakerima obeležavali praznik rada. Danas ta budilica znači mnogo za sve one koji su radili u sindikatima i borili se za svoja prava. Između ostalih destinacija gde staju i sviraju pod prozorima, svira se i kod kafane Car Lazar, gde je prva sednica sindikata održana sa naslovom 8 sati radi, 8 sati uči i 8 sati odmaraj. Tako da tu je jedan od najvećih sindikalnih podružnica osnovana i od tada i danas dan je traje. Mi ovu tradiciju nećemo prekidati dok god bude bio Abrašević i dok god budu imali ovu sekciju našeg orkestra. Praveći paralelu između nekadašnjih i današnjih budilica, Gavrilović ističe da je najvažnije očuvati tradiciju. Imali smo jedno par destinacija u Čačku gde su ljudi klali i prase i spremali ručak, odnosno doručak. Tako da smo nas počastili, ne samo nas, nego ceo komšiluk. Tako da je slavio se 1. maj maksimalno onako kako može. Možda danas i danas se slavi, ali možda i ovo vreme. Mnoge logorske vatre su noća spaljene iako je padala kiša, tako da nije kao nekad, ali tradicija se mora očuvati i tradiciju moramo pamtiti da prebacimo našim mlađima. Za razliku od ranijih godina, kada se za orkestrom išlo u koloni, danas tek poneko, uglavnom oni stariji, zastanu i podsete se kako je to nekada bilo.